Jel ovo bonus epizoda, bonus track. Pa se prisjećamo koji su bonusi bili u fudbalu Partizan Zvezda. Bonus ili ćemo track, da idemo redovno 35. epizoda, pa da 35. Koji su bonusi? Koje su još te pravila za bonuse, Stani? Mislim da igrač ispod 21. godine ili ispod 20. Ali može i strani, jel tako? Ne mora da bude domaći. Nisam siguran da li može strani. Ja mislim da može. Mislim da su Đigu računali. Ja mislim da su Đigu računali kao bonus. Ja nisam siguran ovaj Castillo iz Partizana da li su ga računali. U stvari, oni su napravili ono kao ove godine su promenili bili da može ako je nešto nikakve veze s Evropom, Evropskom unijom, rođen, ovo, ono. Ima nekih, brate, pravila tu. Nećemo bonus. Ima nekih preferencija tu. Nego puca odmah epizoda 35, ko ti prvi pada na pamet. A do, nisam se pripremio. Aj, glave, nisam se ni ja. A dobro, mislim, ko može 35 da pade Kevin Durant. Na... Preočigledno je. Pa nemaš ni puno igrača. Reggie sam... Lewis, meni iz Boston Celticsa, da, pokojni. KD. Nažalost, sam... Reggie Lewis, koji inače rođak, PJ Dožem rođak, i zbog njega i on nosi 35-icu. Eto. Reggie Lewis koji je nastradao, ono, srčani udar posle one serije sa Charlotteom, 93. Prva Charlotteova dobijena serija u istoriji franšize. A trend što je nosio jedno vreme Durant sedmicu i što su kao uzimali iz fudbala sedmicu, jer u tom trenutku sedmica bila popularna zbog Ronalda. Ne znam, to nisam. Od jedno vreme ono su kao zakačili, pa mislim on je nosio u Brooklynu je nosio sedmicu. Znaš koji je 35 u fudbalu? One and only, neponovljivi, Stevan Jovetić. U, da, jeste. On je u Partizanu nosio, samo ili je nosio i posle? U Partizanu, posle mislim nosio osmicu. U mlađim kategorijama je nosio osmicu. I onda nosio 35 u prvom timu i ostao je do kraja. Jeste. Dobro, Jovetić je stvarno... Već smo pričali o tome, ja sam već pričao o tome, sam gledao još od kadeta i da je takva majstor da je igrao od kadeta do sad igra na isti način. Ja to ne pamim da li sam ikad video. Kako bi ti, kad si već onoga pratio u mlađim kategorijama i to, kako bi ocenio karijeru? Jel tačno koliko si mislio ili je malo više, malo ispod? Pa nažalost, zbog povreda, da. Očekivao sam da ima još veći uticaj na tom nivou na kom je bio, a bio je na najvišem nivou. Pa to, ali ti kad pogledaš ono i ekipe i opet u svim ekipama ima ozbiljan doprinos. Jeste, jeste. Ma ozbiljan majstor. Ozbiljan majstor i strašan momak, i strašne porodice, sve ono, znaš. Toliko ima tih nekih pozitivnih priča. Jel Pujo nadimak veš? Pujo, da. To su ga zvali još od mlađih kategorija. Ne, kad je ušao u prvi tim su ga prozvali, neki saigrači. Ne, to je stvarno. Da. Strašan igrač. Hoćemo da... Pošto je bonus track posvećen finalu Evrolige, odmah krećemo od toga. Odmah finale. Kako ti je bilo finale? Brate, najbolja utakmica, ubedljivo, računajući četvrt finale i Final Four. Konačno. Pa, slažem se. Da. Konačno jedna dobra utakmica sa svim sadržajima, sa suštinom, sa ono, atmosferom, sa čitanjem igrača na terenu, sa trenerskim reakcijama, sa svime. Jeste. Sad ono... Baš je, falilo mi je da mi bude ono potpuni užitak, mi je falilo 6 minuta, možda 4/4, znaš. Mm-hmm. Znači, neko mi od one trojke s Lukasa prve i pogotovo one druge mi su gasila utakmica od tog trenutka, eto. To je jedino što, mislim, ali fenomenalna je bila, nego da ono bude potpuni užitak, da mi ostane kao ono epska utakmica. Prednot je pao realno. Jeste, da mi ostane u sjećanju za, ne znam, 15 godina, mi je falilo to samo. Eto. Da. Nekako je ceo kraj bio antiklimaktički, znaš. A ova priča, ovo kao... Otišlo na skoro 20 razlike, koliko je bilo na kraju? 15. Pazi, mislim, znaš... ova priča kao Lesor što je izjavio, svetili su se Realu, oni Papa Petru. Jesi video ono da je isti rezultat finala sinoć bio kao rezultat u trenutku početka tuče Real Partizan? Da, nisam. Da, samo što ja u principu ono uvek verujem da ekipa može da osveti sama sebe, al tako, I ja isto. Kao naš meni šalje ovaj drugar juče, on sa svojom ekipom u svom uzrastu, ne znam, pobedio protiv ekipe od koje smo mi ispali u četvrtfinalu i onda kao, eto, osvetili smo, ja rekao, brate. Nije mi to nekako. Meni je drago zbog tebe, ono, super sam happy i sve, ali meni, samo smo mi sami sebe mogli da, po znacima navodnika, jel, osvetimo ili da izbrišemo taj gora kukus koji stoji u ustima. Pazi ovo, Lesor, Papa Petru, Vildoza, Kampaco, Madar, Petrušev, da. Plus Exum koji je u finalu konferencije, ajde kažemo, Balcerovski je bio u Megi. Kratko. Mm-hmm. Pričali smo da je slabiji kvalitet mm-hmm. finala ABA, odnosno prošlu godinu. Pogledaj samo ove igrače. Pa pogledaj ove igrače koji su na Final Fouru Evrolige. Koji su igrali prošle godine finale ABA. Da, i koji, eto, kažem, plus Exum koji je finale konferencije vrlo brzo velikog NBA finala. I meni je to palo na pamet dok sam gledao utakmicu. Mislim, pre svega što ono kao možda i glavni igrač Reala, ali teško odrediti ko je glavni igrač Reala. Jedan od glavnih igrača Reala
ovaj Kampacu ti igrao za Zvezdu, pa jedna od važnijih poteza u toku utakmice ovaj trener Atamana je bio igrač koji isto igrao s njim u Zvezdi. Jedan od najvažnijih igrača Panathinaikosa je bio centar Partizana. E, sećaš moje konstatacije tokom serije sa Makabijem da mi Vildosa deluje kao igrač koji može da okrene Panathinaikos u tu seriju. Nije dobio na kraju tu priliku, je imao je neke one momente, ali evo sinoć je imao neki mini doprinos, ali vrlo bitan. Ogroman doprinos. Znaš, i tu opet dolazimo na ono zašto sam ja rekao nakon četvrtfinala, kad sam postavio ono retoričko pitanje, da li je sad pao glavni favorit sa Atamanom na Final Fouru kad su zbacili teret, i sada on kad zna to da opusti, da prepozna kako osjećaju utakmice i sve ostalo, ovaj, to mi je sve negde padalo na pamet. Pa jest, meni je od početka utisak bio, i o tome smo pričali, da će im lakše biti da igraju Final Four nego što im je bilo da igraju četvrtfinale. I sad tu ima jedna stvar koja je interesantna analizirati sa te psihološke strane sporta. Oni su napravili ceo novi projekat letos i ušli u to ambiciozno. A znamo u principu kakav je vlasnik, koliko je specifičan lik. I sad, iz tog naleta i naboja i emocija i pozitivne energije koja se stvorila, bila je recimo ta onako problematična serija sa Makabijem, gde je bilo baš knap prolaz. Baš knap, i nije baš da je pao igrao nešto spektakularno. Absolut, dobro. Apsolutno, igrali su lošije nego Final Four, a, sigurno. Bez dileme. I u svakom trenutku je delovalo kao da je Makabi bliže odlasku na Final Four nego što je to bio slučaj sa Panathinaikosom, ali zašto? Zato što je pritisak bio na njima u toj četvrtfinalnoj seriji. Oni su rasterećeni otišli na Final Four, prva utakmica dobijena i onda utakmica opet protiv Reala bez ikakve presije. Znači, igrali su, naravno oni su igrali da pobede, ali nije bilo tog specifičnog pritiska očekivanja koji bi napravio problem. Jer sad zamisli, već sledeće sezone bi se podrazumevao možda i finale, ali da se ne osvoji, ne bi toliki problem bio, tako. A treće godine, koliki bi pritisak bio od strane Janakopoulosa da nije osvojio Panathinaikos u tri godine, a on pojačavao ove sredstva. A ovako su sad iz prve uspjeli i sad negde rasterećeno idu u stvaranje dinastije, ovaj, što je opet teško je ponoviti, ali uvek imaju taj uspeh od prošle godine da mogu da kažu dobro, ali osvojili smo prošle. A može se desiti da ti tri godine ne osvojiš ništa. A drugo, mojine su se raspravili sinoć na grupi oko toga kao samo u Euroligi može se da ti skupiš novi tim od 11 igrača, novi trener, dovedeš jednog iz NBA koji je prvi put u Evropi, odmah osvojiš Euroligu. Kao u futbolu to ne može, nije mogo Chelsea, nije mogo City, nije mogo Paris Saint-Germain, ne može ni u NBA-u, nije mogo Miami odmah u prvoj sezoni. U Euroligi se to desilo. Ali ja mislim da ne može ni u Euroligi, nego je samo eto tako prosto... Tako se potrebno, ja isto mislim. Znači, ja isto mislim. Pa pričali smo i pre početka, ovaj, to je možda i u onoj prvoj ili u drugoj epizodi o tome ovaj, da Panathinaikos koliko god je napravio neku interesantnu ekipu, da mora mnogo da se dokazuje. Dokazuje, tako je. I dalje mislim da nisu potpisali Kendricka Nana da ne bi ni blizu bili ovoga. Ja sam 100% siguran da ne bi osvojili. Možda bi igrali četvrt finale, možda bi ušli na Final Four, ne bi osvojili. Jer ne bi mogao Slukas bude Lukas u finalu, da nije imao Nana da ga tokom, pa imao je protiv Makabija koliko, ono, dva krompira skoro, mislim, u dve utakmice, a da nije bilo njega da ga pokrije, svi bi pamtili taj krompir s Lukasa. Tako je. I meni je ovaj, kako se zove, zato to sad, zbog toga mi je pao iznenađenje s jedne strane, iako mi nije iznenađenje sad, nakon ovog razvoja situacije. Pa, kako je išla sezona, da. Delovalo je da oni rastu i stvaraju taj timski identitet i stvaraju dobar karakter. I tačno su negde ono od nove godine na pola sezone se to prelomilo i vidiš jednu rešenu ekipu. Sad, mislim da je to sa te strane njima sad napravilo jednu vrstu olakšanja, gde oni sad mogu samo da rastu još ovaj, i da bez te presije, kao što je Real na kraju krajeva ovog, na ovom Final Four ima mnogo veći pritisak nego što ima na prošlom Final Fouru. I cele godine kada... To se sad vrlo često dešava u sportu, da neka ekipa ono vuče kolonu, znaš, kao ono onim dugoprugaškim trkama i onda već tamo negde pred kraj, da, pacemaker, znaš, i onda već tamo pred kraj već je gotovo. Ono. A jesi, odmah na startu utakmice Real dobro počeo, opet su pogodili neke šuteve, ali neobično su bili nervozni u momentima dok su kontrolisali utakmicu. Znaš, ono, tehnička čusa Matea, iz kog razloga, znaš, ono, baš neka nervoza bespotrebna za Real. Jeste, sad je tu pitanje da li je on... Da li je on stvarno zaradio tehničku ili su na taj način sudije htele da pošalju poruku da unapred onako ograniče prostor, preveniraju. Da.
sad ne znam, mislim, ne znam šta je rekao, ne znam šta se desilo, bilo je možda prerano za tehničku. Pa prerano za takvu reakciju svakako. Mogo, da, šta je mogao onda uraditi tu, koji je to bio minut, peti minut, mislim, da. Bila je prva četvrtina, ne prvo mogu četvrtina. Sad da se setim koji I minut. I to je vodio Real u tom momentu. I to je bilo zbog Tavaresa nešto, tako, nešto je bilo pod košem, da. Bila neka situacija, tako da je, više verujem da je to bio neki signal sudija nego što je to sad Mateo zaradio. Ali opet je činjenica da su emitovali neku čudnu energiju celu utakmicu. Moj utisak od starta meča je bio da ovi Macani matorci nisu u dobrom ritmu. Da. Ni Čačo, ni Ljulj, ni Rudi. I da je to veliki problem. I utisak mi je bio da neki onaj prelomni trenutak za domino efekat bio onaj neuspeli Eliup Rodrigesa za Poirija. Tu mi je nekako Real da, počeo... Da, to je promašio za metar. Mislim. Da, i u tom trenutku mi je delalo kao da je Real počeo onako da misli ne lako je nego ono. Počeli su malo neozbiljnije da igraju. Izgubili su oštrinu. Mislim. Da, izgubili su tu oštrinu i da je od tog trenutka Pao dobio neku energiju i da su značajno zategli fizički od tog momenta na ovamo. Pa ja sam onako, kad gledam utakmicu od početka, meni je to izgledalo da je najveći problem Panathinaikosa bio što nisu pronašli način da izbaci iz ritma Real. Real je ekipa koji cela ta kohezija i sve to što izgleda, ona ta Fata Morgana da su oni nepobedivi, proizilazi iz te... A, pričali smo da cijele sezone... Nepršavosti, da je... Pričali smo cijele sezone da imaju slabosti, a samo je pitanje da neko može da im zada taj udaraz da ih poremeti. Tako je. I pa, ti kad se vratiš na utakmicu protiv Olimpijakosa u polufinalu, oni su tu isto pali u drugom poluvremenu znatno. Samo da, što da. Olimpijakos je upao ono u preveliki kanal i nisu ni mogli, niti su imali oni napadački ritam da se iz tog izvuku. Ali vam utakmica s Panathinaikosom, znači oni su dali 36 za četvrtinu, a 29 je pre toga bio najveći broj poena koje je Panathinaikos primio u ovoj sezoni, mislim u četvrtom kolu protiv Makabija da je bilo. Mm-hmm. Bilo je četvrto kolo, ne mogu setiti da li je bilo protiv Makabija ili izašao je bio grafik ono tokom prenosa. Izašlo je Izabila Mareda da Duško Ivanović, pa ne treba verovati. A šta miš zašto je izašlo? Pa čovjek, ljudi videli kačket, brate, i to je to. Šta ima da gledaju dalje ispod kačketa? Da li je onaj kačket sa njegovom siluetom, kao duškista, kako se zove, to više nisu ni gledali. A jesu imali, brate, još nekog Litvanca nađeo prikažu u kadru? A možemo poslije da pričamo... Evo i Vlada širi ruke. Da, možemo poslije da pričamo o litvanskom lobiju, koji je ono, nikad jači u Euroligi. Čini mi se da su ljudi, da li su napravili neki pakleni plan ono da preuzmu Euroligu kroz medije, pošto je trenutno najpopularniji sajt. Možemo posle tome, ajde. Jer oni su stvarno onako, pišu istoriju ljudi. Oni su postali ti kreatori i percepcije stvarnosti i onoga što se dešava i tumači i prenosioci i onda kroz to imaju, da kažemo, neku vrstu monopola u ovom trenutku nad informacijama i samim tim može im se. Onda mogu svi njihovi da budu legenda, a svi ovi ostali da budu, eto. Ono. A ljudi imaju, oni imaju oni, kako zove? The Other Dream Team, ili kako zove, Evropski Dream Team, onaj dokumentar što su napravili. Da, ali to ono kad su imali, da. To bilo kad, 90, koje? Pa oni su za te 90. Napravili ono toj generaciji. Ono kad su nosili one majice, one čuvene, Grateful one Dead. Šarene, da. To Grateful Dead, ali tako beš, Vlado? Ja one šarene majice, ali tako, to beše ta grupa. Jeste. Slade mi mozak. Sad sa zapravo. Onim kosturom što zakucava, da. Pa to im je kao ono... Oni su joj dobili na te majice od njih. Da. Nebitno, najposlećemo o tome. Kažem ti, moj utisak je bio da je možda trener Mateo predugo držao Hezonju, Musu i Kampaca na klupi, da se osjetilo od starta da ovi Macani nisu u dobrom ritmu. Jest. A da su ovi ohladili, da su došli na čvrstinu Panathinaikosa i da nisu bili spremni na to. Apsolutno se slažem i to se desilo uglavnom tokom druge četvrtine. Da. Znači, inicijalno taj ulazak Rodrigueza je bio pozitivan i onda negde na polovini četvrtine, pogotovo od strane Grenta, je bio pritisnut do znači, ono, nenormalni granica, do bukvalno ono, implodiranja i odjednom je on prvi počeo da drži loptu duže u svom posjedu nego što je to bilo planirano. Izgubili su taj protok. Otvorili i igraju sve na šut za tri. Jeste, ali ne šut za tri iz one njihove standardne igre i protoka i otvaranja samostalnih šutera, nego iz ono, ostalo je 5 sekundi do kraja, kućemo, šta ćemo, ajde šutnemo. I onda to inicijalno samopouzdanje koje igrači Reala grade na osnovu svoje igre, a ne na osnovu toga kakvi su šuteri, je počelo da kopni zbog toga što više nije bilo igre. Počelo da prerasta u sumnju. Jeste. Jer ono, inicijalno sad ti
pogađaš kao i protiv Olimpijakosa i onda se Musa se smeška, ovaj se smeška, Hezonja se smeška, svi su u raspoloženju, Jabusele da. Se smeška. A odjednom posle... Jeste, ali je inicijalno, znači se to dogodilo... Bučušnica popularna. Tako je, ali je pre svega Grant bio taj koji je defanzivno uništio Rodrigueza u tim trenucima i kako je Panathinaikos počeo da ubija ofanzivni ritam Reala, onda je počeo da dobija i napad sa te strane. I onda su uspeli da se privuku taman koliko treba do kraja druge četvrtine, onda je Campazzo uz onaj ofanzivni skok pogodio trojku, opet negde vratio kontrolu Realu i onaj važan koš. Lukas. Izuzetno važan izuzetno, koš Lukasa. Izuzetno, pričat ćemo posle u nastavku o ostalim kad se nadovežu. A ja bih dodao još jedan detalj, povreda Kozera. Iz ugla cele utakmice. Ja mislim da se zbog toga nije vraćao. A zbog toga, jel? Pretpostavljam, ne znam. Jer bilo mi je nema mi logike nejasno da zašto se nije da. Vraćao Kozer. Bio ono da je ostao na parketu, u onom trenutku su mu ukazivali pomoć, ali ne znam da li se zbog toga nije vraćao, ali po meni isto važan trenutak. Tokom čitave utakmice je, ali čudi me da, jer inače je ušao Mateo u neki safe mod, onako, pa, verovo je stari ima samo, a oni nisu bili tu. I kao da je tu. Vodio po NBA ono parametrima sa izmenama i to i s petorkama. A šta ćemo sa vrhunskim, brutalnim početkom NDI-a i neubacivanjem? Da. Ajde, neću u to da ulazim dalje, ali na kontu one naše priče o mladima u Realu, pa što i neki gledoci su u komentarima da. Posle komentarisali, eto ti NDI i ove godine počinje, ali što počne onako, 19 godina dete, počinje finale. Ovaj, počinje finale brutalno, a ne ulazi više do kraja, ali tako, nije više nije, skupio, nije, možda nije. Je ušao onih zadnjih minut, to već ni ne pamtim. Da. Ali ja mislim da je ušao, tipa u zadnjih minut, ali, ovaj, ali nije ulazio do tada, barem poluvreme da je počeo ili šta god. Mislim, ja razumem tu filozofiju da počneš s mladim igračem, da ga posle ne ubaciš, da li on će da izgori i šta god i kako god, ali bio u vrhunskom ritmu, a s druge strane, Real na četiri nije imao, mislim, nije imao gotovo nikakav doprinos. Ništa, pokušavao i sa Hezonjom posle koji nije bio više u ritmu, Jabusele, ništa. Ali isečeni su svi ovi mlađi, oni nisu mladi, mislim, ali ovi mlađi kadrovi Reala su apsolutno isečeni bili u drugoj četvrtini. Ja sam u drugoj četvrtini napisao drugu, pa ovo okreće i dobija, jer sam primetio sam da su sve niče lopte počele da uzimaju igrače jest. I počeli da izlaze one lopte iz koša Realu i sve, nekako mi je delovalo sve da ide u tom nekom smeru, ovaj, a sve vreme, kažem ovom drugu, reko, nema šanse, reko, ova trojica veterana, svi su u kontraritmu. Ne mogu da napred. Ljulje ima on jedan pokušaj, ali čini mi se prekasno da je bilo. Jest. To je počelo u drugoj, a potpuno dobilo maha u trećoj četvrtini. Znači, u trećoj četvrtini je Panathinaikos sve pokupio. Sve od, čak i u svom napadu, kad god je zakačio neku loptu Real, opet je došla do igrača Panathinaikosa koji su onda dali neki koš Zica, recimo ona trojka jedna Nana koja je bila jako važna, mislim da je bila za potpuni priključak, je bila iz nekog odbijanja gde ispadnemo lopta tri puta usput i na kraju čovjek da trojku. Jeste. Važan detalj po meni, početak drugog poluvremena, Lukas napada drop Tavaresa non stop. Da. I Real je tu u ozbiljnom problemu. Mislim da je to bio trenutak kada je sve krenulo da ide onako u tom nekom domino efektu gde je Real sve vreme tražio način da to zakrpi. Jeste. Pa prvo je Tavares izašao mentalno iz utakmice sa ranim penalima, što je opet bilo dobro za Real jer je ušao Poirije koji je prvo poluvreme odigrao odlično, mada i on bio prenervozan i u prvom poluvremenu, a onda se ta nervoza još više pojačala u drugom i onda i on ispao iz utakmice. Onda je na silu sve vreme vraćao Tavaresa i kroz napad kasnije kad je ušao Mitoglu i pogotovo znači kroz odbranu. A imali su rešenje, igrači Panathinaikosa su imali... E, da, i da ne zaboravim, pri kraju prvog poluvremena je taj ulazak Vildoze bio jako bitan. On je doneo tu odbranu energiju i onu trojku koju je pogodio. Da. Izuzetno, izuzetno važna, ali je doneo tu neku... naelektrisao je ekipu svojim pa da, ulaskom. Zato sam ja pričao to za četiri finale, da mislim da bi mogo da... Jer Ataman ima taj njuk, taj hoće da pusti igrače, iako je cele sezone u kontraritmu, da iskoristi baš to. Da. Baš da. To. I onda je u jednom trenutku Panathinaikos igrao sa petorkom, bukvalno sa tri playmakera. Znači, igrali su on, Lukas i Grant. Grant. I onda i Nan. U prvom poluvremenu, a posle Nan. I onda u drugom poluvremenu
je i Panathinaikos bio van napadačkog ritma tokom treće četvrtine, dok nisu probili čep recimo sa tom trojkom Nana. Znači oni su isto onako igrali ono vruće krompira, isticali su im napad i nespretno su šutirali, bila na trojka Papa Petro iz kornera šutnuta, Juancho je ono, ne znam, ono promašio konstrukciju bio. Osetilo se da su i oni nesigurni i kao da je u tom trenutku utakmice se lomila cela utakmica, ko će onako prvi da probije taj čep, i na kraju je ispalo da je to bio Panathinaikos. Taj drop Tavaresa je bio važan iz nekoliko uglova. Četvrta lična Lesora, ulazak Mitoglua na pet, da se napadne pick and popom to. Jeste. I tad sam drugu napisao, rekao, sad će Mitoglua da uđe da reši. I on a do tada je on bio potpuno van ritma. Van ritma, i da. Jako malu minutažu je imao isto. Jeste. I ušao na pet, ne na četiri. Da. A ušao je na pet i sad opet je tu... Uradio ono što je Smajlagić prošle godine radio proti Tavaresa. Da, da. I e sad, to je... I to je, to je iznudilo odluku Matea da posle pređe na zonu. Jeste, direktno to. Jeste, što mislim da je bila greška. Ja mislim da nije bila greška, ali mislim da je možda i ranije mogo da proba. Ili da ranije izađe, da uđe na dva minuta u zonu, ali da ranije izađe. Jer ona trojka s Lukasa druga, koja je bila odmah nakon one sa 15 metara preko ruke, je bila iz zonskog dropa. Ono, ono je bilo, znači, zona, pik, ostao u dropu i ovo je, ono, mislim, ono, znaš, iz kog šuta je došao druga, do 5 metara. A ona druga je otišao ka 45, da. Da, ne može, da ne može da Tavares tu izađe. Jeste, ali je, to ali da je bilo iz zone. To je da nema pomoći ovo iz prednje linije. Ali je bilo iz zone. Jeste, iz zone i dobro to iče to Slukas, pametno. Apsolutno, ali je ovaj, u trenutku kad imaš igrača poput Slukasa protiv sebe, koji nije promašio do tada, a ni od tada, i pogodio je onu nestvarnu trojku koja mislim da je bila ključna trojka. To je ključna, znači, to je okrenulo definitivno sve. Jer tu sve. Je dotad se Real vraćao, mislim, počeo je preko Ljulja da se vraća pre svega, i taj momentum je nekako krenuo da klizi ponovo ka Realu, i onda ta trojka je ponovo vratila ono skalu na nultu, i onda ona druga je bila kraj. Ali ta druga, čini mi, ova prva nije mogla bude sprečena, jer je bio pretežan šut. Nije, pa to... A druga je bila iz običnog pika, čovjek naskočio, ostao sam kao duh. Je li bio neko u hali ili pored TV-a da nije verovao da će da pogodi tu? Napao je taj deo zone gde nema ko da pomogne, i to je to. Jer ta zona... Izorganizovao sebi drop na drugi način. Upravo to. I ta zona je okej, kao neko oružje koje može na neku prevaru, mogu slobodno da kažem, da napravi neku vrstu panike i da stvori taj efekat kod protivnika, ali ako vidiš da nije stvorilo, a nije stvorilo, onda moraš to pre se vratiš u čoveka, i mislim da je tu zakašnjeno sa tom odlukom. E, sad se vraćam na to koliko je falio Gabi Dek. Ma falio je mnogo, zato što on, meni je utisak jedini onako organski tabadžija tu u Realu. I smiren, i može na više načina, da može da mu spustiš dole na niski pot. I mislim pot. Da bi se bolje borio protiv Panathinaikosa i tu vrstu agresivnosti koju imaju oni, mislim da bi Dek na to odgovorio bez problema. Sigurno. I sigurno bi imali opciju mu spustiti na low post kad je bila frka i nervoza. Da, i generalno da bi doneo čvrstinu i u odbrani, i na skoku, i oni njegovi izmišljeni koševi kad izvuče koš faul, utrčava, sve prosto ono što on radi na vrhunskom nivou, jer ne samo što on nije bio tu, nego nije niko od zamena osim Ndiaja na početku na četiri do bilo kakav doprinos u utakmici. Mislim, nije ni od strane Panathinaikosa do ulaska Mitoglua, koji opet to uradio sa pozicije pet ne pa sa da. Pozicije četiri, ali je... E sad, tu je, sad ono, kako kaže Janis, ono, najbolji trener na svetu, ako je stvarno rekao, sad ne znam šta, ne znam kako Ataman to voli da prenosi, ali stvarno juče je pogodio mnogo stvari. Ataman je odlično vodio utakmicu. Neverovatan broj stvari je pogodio. I dosta tih nekih nekonvencionalnih poteza je povlačio. Jest. U finalu. I zadavao je on udarce na koje je reagovao Mateo. I ta odluka da stavi Mitoglua na umesto Lesora je bila fenomenalna iz dva razloga. Ne samo iz razloga tog popa, nego što je onda on, ja sam ono tome i pisao i volim da pričam o tom veštačkom nasilnom korišćenju mismeča, gde
protivnik koji možda je van ritma, kao što je Real bio van ritma, kao sad vidi neku visinsku i snažnu prednost i kao sad ćemo preko posta, čuva ga četvorka i onda se to završilo sa izgubljenom loptom i potpuno, ne možeš ti sad veštački... Remetiš svoju igru. Tako je, izgubiš onaj svoj organski protok, pokušavaš na silu da nađeš centra unutra koji nije u ritmu, da je on u ritmu, onda okej. Okay. Druga pesma. Pa. Ali ti sad njega hoćeš... I onda je poslije isto bila jedna izgubljena lopta Ljulja, neki pas, ono, kroz petoricu na Tavaresa, neki polulob koji se isto završio sa izgubljenom loptom, ne može veštački, ne može na silu, to mora da dođe prirodno, ili da barem taj centar bude u ritmu. I onda je ta odluka ili sa da Mitoglom... Ili da imaš Gabija Deka. Ili da imaš Deka, ili da ovo, ili da ono, ali je ta odluka s Mitoglom direktno uticala na utakmicu i defanzivno i ofanzivno. A već smo pomenuli odluku sa Vildozom, pa onda vrhunsko kombinovanje i menjanje Nana i Slukasa. Znači, nisu ni jedan ni drugi bili vrhunski u svakom minutu svoje igre na terenu, ali tako? Znači, Nana nije bilo, pa ga je bilo. I hrabro vraćanje Nana u dva navrata sa faulovima. Jest, jest. Osjećao je trenutke utakmice odlično. Isto i sa Lesorom, odlična minutaža, dobro isplanirana u dobrim trenucima, izvađen iz utakmice, u dobrim trenucima vraćen. To su sve, onako, na neki, pa, da li je to instinkt samo ili je to nešto drugo, a s druge strane imamo ovu školu mišljenja ili kako god to želimo da nazovemo, da mi nisu jasne nijednog trenutka rotacije bile u ovakvom tipu utakmice i pobedio je na kraju onaj suvi, surovi, takmičarski, košarkaški instinkt, da kažemo. Tako je, slažem se. Recimo taj mismanagement ili kako god da nazovem kampaca kroz utakmicu, nekako imao sam utisak da koliko ga nervira Panathinaikos, da ga toliko ga je nerviralo i način na koji je on bio vraćan, ubacivan, kao da je sve bilo u kontraritmu, onako, i da je on zato na kraju i izašao potpuno mentalno iz utakmice. Da, on sa pet, ispao sa pet ličnih koji prošle godine u finalu ABA. Isto. Jeste, i sad možemo mi tu da pričamo o nekim stvarima koje smo pominjali, o specifičnosti kampaca i njegovoj veličini s jedne strane igračku, a s druge strane o nekom upitniku u takvim utakmicama kakva je bila ova, da li on može da donese to kao igrač koji će da ih stavi na leđa i da ih izvuče. Tako je. On je i sa Argentinom najveći uspeh je pravio sa kad skola. Je cijela ekipa disala i kad je Skola bio tu. Tako je. Ali kad je cijela ekipa disala... To smo pričali u prvoj epizodi, da. U nultoj epizodi ja, zapravo. Sve je bilo to i nemojte ni da gledate sve da. Ostalo. Ali on je vrhunski kad sve diše, kad tako sve je. Trči, kad sve pleše. Pa on samo ono tap, ali kad on mora da više od jednom, dva put, tri put, a prošle godine čini mi se da je bio stavljen u tu poziciju u Zvezdi, da mu se previše stavi na pleća, da on mora da bude ono non stop. On jeste bio i ove godine lokomotiva Reala, ali lokomotiva koja povuče, pa kasnije ostali povuku, pa preuzmu, pa se njemu vrati i to. A da on vuče non stop, i onda mi je nekako bio i pod pritiskom u drugom poluvremenu, on je jedan ulaz nešto, pa je nešto probao naskočio, pa neki polušut od table, izašlo mu je, pa je tražio faul. Non stop je bio u nervozi, ono što si pominjao i za trenera i za celu ekipu, čak i kad su dobro igrali, nisu odavali taj utisak govora tela kao da su potpuno u kontroli utakmice. Kao da su u komfortnoj zoni. I onda je isto ovo što važi za njega, onda je i Hezonja, mislim, on je na kraju krajeva pa i sam izjavio da je, da je on, mada ne mislim uopšte da je on glavni krivac za to što... A nikad nije samo jedan krivac. Pogotovo ovakve utakmice. Kao što nikad nije ni samo jedan zaslužan za pobedu. Upravo, mislim, oni su se ugasili kompletno, nije se ugasio sad Hezonja, a vi ostali pogađali. Da. Potpuno su bili van ritma, ali mislim da je jedan od ono što si sam pomenuo, to predugo ostavljanje van ritma utakmice koja je bila jako fizikalna, ostavilo posljedice na njih. Da. I Musa izašli iz utakmice. Oni kad su se vratili i... na teren, došli su na drugačiju utakmicu. Da, da. Od one koja je bila kad su izašli. A igrači Panathinaikosa su svi bili te jedni isti koji su igrali kroz cijel meč, ali tako? Znači imaš Kalajcakisa koji je sad već navikao na tu vrstu uloge i njega da staviš minut, 17 sekundi, 10 minuta, on je isti. Bilo je jedino iznenađenje Vildoza, kasnije je Grigonić izgubio mesto ono, u rotaciji skroz, što isto bila, ja mislim, izuzetno pametna odluka. I znači, hrabra. Znači, bukvalno sad kad vratiš film, a i tokom gledanja same utakmice, ja ne znam gde je Ataman napravio jednu ono grešku, da kažeš, da je ovde kao, aha, ovo je trebalo ovako ili je trebalo onako. Znači, čak i ti potezi koji su delovali kao možda, znaš, ovo možda i nije baš je pametno, to je ispadalo na kraju kao vrhunski potez. Znači, mislim da je ušao
potpuno u sinergiju sa glavama svojih igrača i da su svi razmišljali na isti način. Ne znam kako to dobiš. Ja bi ovo bi pričao i ti bi pričao sigurno i da, da je Real dobio ovu utakmicu. Da, da. Znaš, apsolutno sve ovo mislim kako god završio. Ja uopšte nisam neki fan Atamana, mislim, pričali smo i u početku kad smo pričali i o generalno toj skupljenoj ekipi Panathinaikosa, ove sezone je, ne mogu da kažem sad, ne kupio, nema šta on mene da kupi, ali moram da priznam da ove godine je radio fenomenalan posao. Mislim. Ja sam ga uvek respektovao, znaš, malo drugačije neki fazon, ali uvek sam ga respektovao. Jer je sa više klubova, na više nivoa osvajao i pobeđivao. E sad, neko može da voli ili da ne voli neke njegove principe, da. Ali on je na više nivoa osvajao. Jeste. Fudbalski menadžer. Mm-hmm. Onako, fudbalski... Ali ima tu i znanja. Fatih Terim. Ne, ima, pa ne, ne kažem da... Ima tu i velikog pa, znanja, iako to svi voće da ospore. Ovaj, naravno, ne možeš ove sve stvari koje smo navjeli kao njegove dobre poteze, ne možeš da izvedeš da nemaš znanja. Ono što smo pričali i u nekoj od epizoda, znaš, tebi jedan od dokaza neke inteligencije, kakve god, je da si svestan iz svojih limita i da znaš kada je neko bolji od tebe ili ako znaš da su igrači ti koji mogu ti nositi, da pustiš igračima da nose. A ti da samo tu malo ono... Ali da, i da izabereš ko će da nosi. Tako je, baš to. Znači da, jer... moj utisak je bio da na početku znači da nisu baš dobro izabrali, ali sa tom doselekcijom su uboli. Pa recimo da je, pretpostavljam, da je Vildoza trebao da bude Nana. Tako je. Pa vidi na kraju, Vildozina minutaža to i pokazuje, puštanje Kajla Gaja to pokazuje, Hernan Gomez bio na ivici otkaza, još neko je bio na ivici otkaza u Panathinaikosu ove sezone. Znaš, tako da to je negdje i pokazuje to što smo pričali, ali Nan je sve to objedinio. Jeste. Ta promjena uloga dolaskom Nana je sve dovela na svoje mesto. Jeste. I onda si opet uspeo da pronađeš i u okviru neke druge uloge korisnost za igrače koji si možda inicijalno želeo kao, ne znam, eto, veće doprinosioce. Moj utisak je da Hernan Gomez nije za neku veću ulogu bio. Ove sezone ne. Da, ali u ovo sada, znaš, ok, sad mi možemo pričamo o tome koliko to treba da košta, da. Ali, brate, tim je osvojio ono što treba da osvoji. Upravo tako i s tim što je opet i Mitoglu imao jednu sjajnu sezonu, pa i to uticalo sigurno na njegove igre, a opet pri kraju sezone se i Papa Petru, da. I on, a on opet može na jednu i na svoj, da kažemo, izvornoj poziciji 3, a može i na 4 da doprinese. Mislim da je to sve uticalo da Juancho ne upadne u rotaciju možda kako je i on planirao, ali... U okviru svega toga mi je on delovao, pogotovo on pri kraju sezone, dosta pozitivan i da je imao neku dobru energiju sa klupe. Juancho, da, bez ikakve dileme. I to je to, znači, da bi ekipa uspela da ostvari ovakav rezultat... Pa i Vildoza imao tu dobro. Jest. I da bi ekipa uspela da ostvari taj rezultat, je bitno da na terenu i na klupi postoji ta vrsta energija, da li se oni zajedno druže, izlaze ili se vole to, ili ne vole. To smo pričali za finale ABA. Svi to su stavili sebe u servis osvajanja te titule. Tako je. Pa čak da su bili nezadovoljni, a sigurno tu ima nezadovoljnih, sigurno, jer uvek ima. Sigurno, to se ne vidi. E, upravo to. E, to je ključ. I ono, sad kad smo uzeli ovo, možda ćemo da se mrzimo, ali nam je bitnije bilo da uzmemo ovaj pehar pa, nego sve ostalo. Pa nek se mrzimo, pa posle ćemo kako ono, hoćemo. Znaš, ono, za 20 godina ćemo u nekom podcastu da pričamo kako je, ne znam, dakle, smo se to jutro pobili svi međusobno. Da. Ali za tu medalju, za taj prsten, za taj pehar... Što je do nas, mi smo isporučili, pa sad može da priča ko šta hoće. Jer na kraju dana, ne znam da li su oni to shvatili ili je tako ispalo, I to ja mislim da svaki trener priča svojim igračima. Ti, šta god da imaš trenutno ili u svom životu ili unutar ekipe neki problem, ako uspeš to da ostaviš po strani i da osvojiš nešto, to će te prati celog života i moćeš da se osvrćeš na to kao nešto pozitivno, a to trenutno negativno osjećanje će možda proći, možda neće proći, ali će sigurno biti negativno zauvek kad nisi nešto uspeo da... I onda što, da smo uradili ovo, možda smo trebali tad, i onda to ostane... onima koji ne uspeju da se kaju stalno. Pominjali smo neki igrač na početku sezone iz drugih rangova, koje treba obratiti pažnju, i evo danas ves Xavier Atanmeis u Realu. Pričali smo o njemu kako igraju Enisei, ja sam pominjao onu njegovu utakmicu na koleđu kada je dao 30 poena za 4 poslednje minuta utakmice. Pominjali smo sve i svašta, i evo te informacije. Komentari ispod vesti, who the fuck is he, ko je ovaj, šta... Zezoš, stvarno? Da. Mislim, ne to za Mesa, za Real, nego da li su stvarno ti komentari, pošto on uopšte nije nepoznat igrač. Pa dobro, ali nije baš da je na nekom velikom radu. On je imao, pominjali smo ga. Mitchell, koga sam isto najavljivao,
će u Žalgiris u Euroligu. Pominjali smo Rojsa Hema iz Astane, još uvek nema nikakvih priča. Jes, ali zato što je tu, Hem je, da. Trevion Williams, koga sam ja pominjao kao Jokića za sirotinju, isto je mnoge zaintrigirao svojim pasovima s pozicije centra u ekipi Ulma. Tako da, ono što mi je drago, što naši gledalci, ako su pažljivo slušali, nisu među tima što pišu te komentare ko je ovaj. Da li je škola Purdue-a najbolja centarska škola u posljednjih deseta godina? Kad pogledamo koji su sve igrači izašli odatle, i Williams, i Haas, i evo sada Zek Idi, i... Da. Ko će beš Itana Hepa? I to sam vidio da neko hoće iz Euroligi. Dobro, on je bio Wisconsin. Wisconsin, ali mi on pada na pamet, neko isto njega hoće, on njega smo spominjali. On se obigrava tako... Neko iz Euroligi isto hoće da ga uzme. Moguće, ne mogu da setim sada tačno ko. Uglavnom, evo i sada opet ima Purdue nekog centra, isto ono, 7-3, koliko to dođe u ovim centimetrima? Ne znam koliko dođe 7-3. Tu negde 218, tako, 216, 218. Uglavnom, ja ne mogu sad setim, ali mislim da sam ja Granta izdvajao kao igrače iz Evrokupa koji su došli u Euroligu, ono kad smo pričali, koji mogu da budu zanimljiviji. Da. I Grant mi je... Grant je neverovatno unapredio svoj šuterski deo igre. Da. Jer on je uvijek bio poznat kao brutalan defanzivac, kao igrač za polu distancu, za prodor, ali trojka je uvijek bila tanka, zato nije ni uspio u NBA-u. I dobar igrač iz pika, jer je tad Mike Bray na Notre Dame-u forsirao pik do iznemoglosti i Zeka Augusti je bio s njim u ekipi. Da. Znaš na koga mene podsjeća njegova uloga u Panathinaikosu? Na Jenkinsa u Zvezdi. Mm-hmm, mm-hmm. Jer je prvo što igra brutalnu odbranu. Drugo, što je iz neke uloge skorera, koji je imao kao igrač na koleđu i u tim nekim prvim fazama pro karijere, došao do onako specijaliste, ne bih rekao igrača uloge kao ono sad neki igrač sa uloge s klupe, nego igrača koji je pretežno vrhunski defanzivac, dobar lepak za ekipu. Koji je Thomas Vokap. Ali Vokap sa nešto boljim šutem i sa manje lopte u rukama, jer i ne treba da ima loptu toliko. I opet je i on pogodio dosta ovaj bitnih šuteva juče. Pa i u polufinalu. Da. I one stvarno neke... je on jedan od tiših. Nije on tihi, mislim, on imao dobru minutažu i sve i bio jedan od kandidata, jel te, za defanzivce ali godine. Ali za nas je tiši jedan zato što znamo heroja. Njegov put u karijeri. Jest. Mislim, on je bio ono, i njemu su ovi rođaci, sad ti sigurno znaš bolje koji su mu, kako su mu tačno, komu je stric, komu je... Harvey Grant, moj otac, a Horace Grant, moj stric. Ova, Grant porodica. I brat Jeremy u NBA i ovaj drugi isto brat, kako se zvaš, igra dugo u Evropi. Nije, on je Jeran, ovaj Jeremy i ovaj treći, kako se zvao beše. Isto na J. Isti su na GG. Uglavnom... Džeraj. Da. Džeraj je ovaj meni treći. Meni je on bio zanimljiv čak i za NBA ligu tada kada je ulazio u NBA. Isto. Za neku, naravno, manju ulogu, ali mi je bio jako interesantan. Njega su, mislim, Nixi draftovali. U Nixima je završio na početku sigurno. Ni u Bullsima. Ali, ja mislim u Nixima. Ali ne mogu sad, da ne vadim sad ono, da ne googlam bez veze u prazno. Ne znam, i Marquis Tige mi je tad isto bio neki sličan taj profil. Tige završio u Bullsima. On je bio negde biran tamo, između prve i druge runde, ne mogu tačno se setim. Uglavnom, eto, on je bio stvarno jedan od bitnijih igrača. Slažem se. A za te ostale, eto, mislim, Williams će sigurno da bude ovaj ozbiljan evroligaški centar. Mora da popravi neke stvari, ali takva kreacija sa niskog posta, ti pasovi, to nema nikog. Pa eto, VTB opet ima jako puno kvalitetnih igrača. Mislim, ta liga je ispala iz fokusa i ne prate ljudi toliko. Pogotovo onako u Evropi i zapadno, iz kojih već razloga jasno je. Ali, a Hem je malo, znaš, onako... Royce Hem. Da, malo je specifičan. Pa dobro. Undersized atletska petica. Malo je specifičan, da, ali mislim ovako, ne te košarkaške karakteristike. Ovaj. I mislim da mu je to problem i da mu je to limit trenutno da ode na neki ozbiljniji i viši nivo, ali ako te bubice ovaj, reši, možda bude jedan od zanimljivijih unutrašnjih igrača za Evropu. Šta ćete da završiš sad onu priču oko Litvanaca i ostalo? Pa ne, mislim, zato što mi je
ceo Final Four mi je bio... Čekao sam samo Šmantosa Kalnijetisa da vidim ono u kadru. Ceo Final Four mi je bio onako neubedljiva, da kažemo, do finalne utakmice. Finalna utakmica je bila fenomenalna. Ja bih sad otvorio pre svega jedno drugo pitanje, a to je pitanje treće, utakmice za treće mesto. Izjave Šaruna Sesikivičiusa. Ajde, može. Kako ti to vidiš? Pa pazi, dok sam radio Final Four, nisam volio da radim tu utakmicu za treće mesto, zato što, znaš, ono, radiš naporno sve i onda moraš radiš to i da onda čuvaš najbolje za posle. Ali ovako, iz ovog ugla izjave Šaruna Sesikivičiusa, što to nije pričao ranije, nego sad je pričao kao mora da igra tu utakmicu? Što se nije borio za opšte dobro ranije? Ali što taj intenzitet? Da. To, kao da je to skretanje sa neuspeha ekipe njegove? Po jednim delom verujem da da, čak i ako on nije svestan toga, sigurno da da. A meni je samo taj intenzitet nezadovoljstva kao da mu je, ne znam, ono, neko rekao da ide da kopa u rudnik ili... I zašto tu utakmicu ne bi iskoristili treneri da puste neke igrače koji nisu imali prilike da igraju? On iskoristio juče da Madaru šansu. Da. Ima tu još jedna stvar koja mislim da je dosta bitna, a ne percipira se tako, a to je imidž lige. I to je na kraju krajeva neka vrsta showcase-a evropske košarke i Evrolige kao proizvoda za ceo svet. Jer najpre će ljudi gledati Final Four umesto regularne sezone. I mislim da ne treba sebi dozvoliti da taj proizvod izgleda kao što izgledala utakmica za treće mesto u većini svog toka. To je kao da su svi ono kao najveću kaznu na svetu doživjeli što uopšte moraju da igraju. A ili je ne igraš uopšte, ili ne postoji, a ako postoji i ako se igra, mislim da je treba doživeti i ponašati se na malo drugačiji način, zato što je to doprinosi tvom brendu na kraju kraja. Tako pošto je. Sad vole da pričaju o brendovima i o snazi brenda i o snazi proizvoda. Da. Ako već taj proizvod, znaš, ne može sad da bude... Ako sam ja došao u tvoj restoran i u 5 mi poslužiš neki shit, razumeš, a u 9 bi mi kao dobru stvar poslužio. Pa ne, ako sam došao, to mora da bude i u 5 dobro, i u 7, i u 12 da sam došao na doručak, ili tako, ako si ti klasa. A očigledno doživljavaš sebe kao klasu ako tvoj CEO izjavljuje da je to najbolji košarkaški proizvod na svetu. Mene nervira... To je sad sledeća stvar na koju bih... Mene nervira taj narativ ono koji se i ovde pričao svremeno za ABA ligu i dugo već u Euroligi. Najpoštenije je da se igra play-off do kraja, kao na 3 pobjede, 4 pobjede. Zašto to najpoštenije? Pa ja ne znam uopšte šta je kriterijum da kažemo da je nešto najpoštenije ili da... Zašto? Ajde, uzmite, da kažem, ovim manjim i siromašnijim timovima sve moguće šanse da bilo šta naprave. Stavite na 7 pobjeda da se igra, da nema šanse da dobiješ nikog od favorita. Mislim da je... I to sve zagovaraju ovi najjači klubovi, znaš. Pa Final Four kao proizvod... Meni je Final Four kao proizvod top. Promotivno mnogo, mnogo bolji proizvod nego play-off. Pričamo o nekom globalu. A s druge strane... Imao si primer Eurokupa. Da. A s druge strane mi je... Ja razumem taj argument. Razumem ja, ali dolazi samo iz ugla ovih najbogatijih timova. Ali je opet i negde i pošteno što je taj Final Four neutralan. U smislu tako domaćinstva, je li tako? Znači, s te strane se igra u hali u kojoj, uglavnom, sad retko se desi, je li tako, da neko igra u hali u kojoj je domaćin na Final Fouru, da su svi negde kreću od nule, je li? I da moraju da se privikavaju. I meni se sviđa što ima mnogo manje onih tenzija nego u četvrtfinalu kad svi skaču na sudije, kad prave ove veštačke pritiske o kojima smo i pričali tokom četvrtfinalnih serija, na Final Fouru toga nema. I to mi se sviđa, prijatnije, ugodnije za gledanje utakmica i za prenošenje. A ovu izjavu za proizvod... I na stranu što se skupi ceo košarkaški svet tu i to je nešto što je meni najveća snaga Final Foura. Pa, što ga nemaš u play-offu. To je kao neka konvencija... Tako je, summit. Da, summit košarkaškog van NBA sveta. I mnogo jači pool ima nego što bi to imao neki all-star vikend ili šta god, jer opet je ovde i takmičarska važnost, ono, mislim. Da ti ne pričam koliko se tu poslova završi. Da. Mnogi pričaju da Luka Dončić sa Dallasom dogovorio u Beogradu da će biti onaj trade, da oni hoće da ga biraju, će biti onaj trade sa Atlantom. Da. Pa to je neka priča bila tada još, koju sam ja čuo, da li je tačna, nije tačna, ali ono, to ti je Final Four. Znaš, ono, bukvalno... Pa agenti, skauti, sve. Juniorska Evroliga. Znaš, toliko je to dobar neki feeling da je to negde zaštitni znak Evrolige i ako bi to promenili, ja mislim da bi to
ubilo suštinu Evrolige do kraja. Slažem se. A mislim da i Bodiroga rekao da, da je to, da su oni zadovoljni tim i da neće menjati. A kako komentarišeš činjenicu da je objavljeno za Poirija i za Efes ono pred, pre finala, pred samu završnicu, i koliko je to uticalo zajedno sa svim pričama oko Hezonje i Tavaresa u sezonu? Da li je to na kraju bilo ono nešto malo kohezije što ti zafali u najvećim utakmicama? Moguće, moguće. Jer meni je to potpuno nenormalno. I evo i danas već imamo, ne znam, eto, Ethan Mays za... Čudi znači, da se znači, to realno dešava. Znači, to nije bilo danas, nego je to dogovoreno ko zna kad. Pa je onda to za Poirija, znači, on je čovek sigurno tokom sezone u kojoj ima realno vrhunsku sezonu i juri se Final Four ili šta god i osvajanje, pregovarao, znači nije mogao se dogovori sa Efesom za pet minuta, jel tako? I sve te stvari, a opet verujem da se događaju stalno, ali da tako iscure u tim trenucima, mislim da je to bio jedan od onako nekošarkaških, a važnih faktora zašto se sve tako dogodilo. I sad taj moment, mislim da je jedan od najvećih kvaliteta Euroligi, odnosno na NBA, bio jedan skromniji stav i okrenutost takmičarskom aspektu košarke u odnosu na show, cirkus, marketing, a da sada sa tim nekim izjavama se polazi iz neke tačke arogancije koja mislim da ono nije ispravna u najmanju ruku i nije tačna. Da, da. Jer imamo evo izjavu, u isto vreme su izašle bukvalno izjava Motiunasa, izjava Miška Ražnatovića, gde Motiunas govori o tome kako je proizvod, ne znam, najbolji na svetu, a u isto vreme Miško Ražnatović govori kako se brine za budućnost Evrope, što zbog potencijalnog proširenja NBA lige, što zbog potencijalno trećeg two-way ugovora i naravno NIL-a, i sledeća stvar koju smo mi pominjali u prvoj epizodi, jeste, Vlado. Koju su obojca pomenuli, a s tim što je Motiunas... Rekao da to nepravda. Da, kao, to je ono, bogati plaču. Da, e sad, tu mi je interesantno kako je to nepravda. Iz čijeg ugla i kako gledano je nepravda što... Kao jadni mi je. Ne, suludi ugovori, da. Besmisleni ugovori, to je strašno šta se dešava. Šta će oni da se pregođavaju Euroligi? Ko to određuje šta je suludo? Pa je li nekom malom klubu koji pravi nekog igrača suludo kad neko dođe i da mu, ne znam, nije ono znatno veći iznos? Pa iza njega je to suludo, ali tako? Tako je. Pa što se onda ti sad žališ, znaš, samo zato što veća riba sada jede tebe, sad ti si odjednom naučio da jel, u životu možda nije sve pravedno, jel tako? S druge strane, i Miško Ražnatović je o tome pričao, zašto onda klubovi ne daju više šansi tim mladim igračima, ako je već problem što će NCAA da ti uzima mlade igrače. Znači, to je, ja verujem da mnogo igrača kada bi tu dobili određenu vrstu prilike, da ne bi išli u Ameriku, ne bi se cimali ljudi, mislim, jel tako? Pa da. I sad eto, znači, mora da postoji neki balans. Jeste iz ugla Ratan Mejsa, mada Ratan Mejs je isto specifičan karakter koji kad je bio u Ajaku pravio isto svakakva čuda, ali drago mi je da bude upliv nekih novih igrača iz tog ugla. Jer ti imaš evo recimo primjer Lesora koga pre dve godine niko nije hteo. Yes, što je on i naglasio više puta. Da, kada ga je Partizan uzeo u tim momentima čak ni Makabi nije hteo da mu produži ugovor jer je došao na onaj jednomesečni. Sad je pa u ovom trenutku najbolji centar Evrolige. On nije opstao ni u Monaku, mislim. Pa ne, zato što verovatno nisu dogovorili ugovora. Pa verujem, ali opet nije ostao, mislim. Da, uglavnom i sad ti zamisli koliko ti imaš tih igrača takvih koji mogu, a ne dobiju šansu da se sve vrti u krug. Jeste, i to vrtenje u krug je jedan od najvećih problema Euroligi što tiče igračkog kadra. Slažem se. Gde nečiji učinak onako pešadijski koji ne može ništa ti donese, se sad posmatra očima puta pet zato što je ostvaren... Euroligaški igrač. Znaš ko je Euroligaški igrač. Šta znači Euroligaški igrač? Ja to mislim, Pa pričali smo to milion I to je pomenuto isto. Koliko ti uopšte imaš sada igrača koji su ono face of the league? Koliko imaš igrača koji su identifikacija sa Euroligom, da kažeš da su ono super... Da nisu to već ovi koji su, brate, odavno trebali da završe? Da li su Nanis, Lukas... Oni old school potpisi, ko ona nekada što je bilo, znaš, potpišeš... Dovedeš igrača da ti donese titulu. Da. Potpišeš Bodiroga, to znaš da to je Euroliga. Da, ja bi to zvao Bodiroga potpis. Bodiroga potpis i sluka si nan, brat. Bez dileme. Najbliže što može da se dođe to. Da. Ne, naravno, u potpunosti, ali, ili recimo Spanulis,
ta vrsta dolaska, a mislim da je ovo da je to možda više Spanulis dolazak. Mm-hmm. Ovo, pogotovo Sluka, ne samo zbog toga što je iz Panathinaikos Olimpijakos, Olimpijakos Panathinaikos, nego zato što je donao tu vrstu efekta i naravno, sad zamisli ti gde je sada glavom Slukas. Znaš, ono, danas sam to komentarisao s ovim igračima s kojima treniram. Znači, otišao si nekako je, otišao si, znaš, Sarme, s nekom, znaš, s nekom tenzijom, oni te nisu ispoštovali, ti nisi, osetio si se negde igrački, tvoja sueta uvređena i prelaziš u Panathinaikos i u prvoj osvajaš titulu. I to odigraš, utičeš na to. A ne da utičeš. Doneseš svoju suštinu. Odigraš utakmicu života, bez promašaja, protiv ekipe koja je u polufinalu otresla tvoju staru ekipu. Mm-hmm. Stani, ono, kako se on probudio jutros, brate, ono, s kolikom glavom se probudio. I pritom, gledam, on juri Atamana, koliko sad to može se vidi u snimku, ne može da vidiš sve vreme, ali on ga nešto juri, nešto mu priča, pokazuje nešto, onda daje izjavu, naš trener. Znaš, koliko mi je nevjerovatno... Jesi ga vidio od početka, od prve sekunde utakmice, koliko je brže delovao? Ali koliko... Jeste, stalno je nešto ubrzavao... Stalno ubrzavao, promjena ritma se osjetila. Jurio kroz dvojicu, jest. Ali mi je fenomenalno kad vidim igrača koji je ostvaren u svakom smislu. Mm-hmm, mm-hmm. I trofejan, i ko je ovo osmo, koji mu je ovo Final Four? I svugde je uzimao trofej gde je igrao. I on priča kao treneru, kao da je neko dete, znaš, kao da je Tavares pa ga izvukao sa Zelenoradskih ostrva, razumeš, kao da ga je otkrio sa datama. Kao vidim i kod Janisa da je to kuba. Hvala mu, mislim, ta vrsta skromnosti, mogu da kažem. Jesi Janisa, to sam ja konstruo za Janisa. Ponaša se kao dete koje slika starijeg brata na terenu. Jest, znači, i poštovanje neko. Poštovanje prema svima, neglumljanje neke prevelike zvezde. I sve, znači... Naprimjer, znao je sve četiri ekipe koje... A da. Kako se zovu? Da, uopšte, da. Što? Ne, u svakom slučaju, ono, veliki respekt za Janisa. Jeste, stvarno, to su neke baš lepe stvari. Mm-hmm. Nadam se da je njega Euroliga platila da bude promoter, pošto je više promovisao od svih zajedno. Ja se nadam da nije. Pa dobro. Onda bi bilo čistije. Ali uglavnom, eto, to su neke stvari koje su mi upale za oko i eto, ova juniorska... Gledao sam nekoliko, nisam u onom obimu kao uvek što gledam, ali sam ogledao nekoliko tekmi. Opet Real, da. Faktički na tri igrača. Aj prvi utisak, Jack Cale, mali Nemac iz Mege, pa, fenomenalan. Mislim, tek je došao, pa vidjet ću, mislim, pretpostavljam da će sljedeći godin igrati za prvi tim. Ja isto, i mrate s nogom. On je 2006. godište, ako se ne varam. Strašan je mali. Interesantan je, da. Mnogo lepi, oni prirodni potezi. On je odigrao samo dve utakmice, mislim, koliko je tako odigrao. Nešto, prve dve je odigrao, i ovu već nije igrao protiv Armanije, ne mogu usjetiti treću da li je igrao. Da, igrao je, mislim. Protiv Armanija? Ne, koja je mislim bila da nije, ova posljednja je bila Armanija. Nije igrao tu, sigurno, ne znam treću da li je igrao. Uglavnom, jako interesantan potez. Ima mi košarkaške poteze. Da. Posjeća me na mladog Dariusa Garlanda, koga sam ja gledao u Trevizu, sećaš se koliko sam ti pričao o Garlandu. Gibak je, onako, nije gibak, krut. Da, mekan, ima te poteze dobro, naš, čita igru i to sve, tako da mi se mali baš sviđa. Jeste, interesantan je. Od ovih Izraela jasno je, mislim, ovaj pre svega Demin i... Diomin, on je Juri... Jegor Diomin, da. Trebalo bi da je Diomin. Trebalo bi, ali nisi siguran. Pa mislim, gotovo sam siguran, ali ajde. Prošlu epizodu, Vlada danas nema mikrofon, ali nam je skrenuo pažnju za prošlu epizodu da nije poljski zlot, nego je ono, slot. Da. Nego je slot, ovo je Jegor Diomin, 100% sam siguran. E pa, neka budu. Podsjeća me na Vanju Marinkovića sa malo izraženijim ball handlingom. Da, ima taj Ivan Drago pogled, ono, if he dies, he dies. On će u NCAA, koliko se meču. Jel? Juri Gajarkan za sada i Kalipari. Dobro, pa da, sad. Ili Noj ga dugo sa ovim Juri. Sramotnim ugovorima. Da. I mislim da ga biva Juri. Da, stvari, biva Juga hoće. A u stvari nismo rekli ključnu stvar. 12-godišnjak. Nego nije samo NIL više. Znači, doneta je presuda u ovoj nedelji i po prvi put u istoriji je odobreno, ne još uvek, ali od 2025. godine, da će moći direktno novac da daju univerziteti kao platu sportistima, studentima. Znači, više nije čak ni samo NIL da se to prikriva kroz marketinške ugovore, nego će bukvalno ono direkt ljudi imati platu, što je verovatno onako početak smrti koleđ sporta, ali šta da se radi, mislim, preživet ćemo. A čekaj, ova priča Motiunasa... Hoćemo koja Motiunasa? A ja prvo Motiunasa, pa ćemo onda gospodina... Ove kao priče, kao Beograd nam je važan market, kao. A to nisam video. Da, kao
kako je sad odjedno to važan market? Kao, znaš, ali nismo pomenuli opet ni mogućnost da Pariz ne igra. Da, i oni su pitanjem. Što je, da. Što je, pazi ti sad, koji je to kolaps gde ti juriš Pariz kao tržište... I oni tamo naprave sportski to i sad kao nemaju love. I uđu kroz Eurocup. I sad, a zašto? Pa zato što ljudi neće da bacaju pare. Tako je. I to sad već neki drugi problemi u kojima treba da razmišljaju drugi ljudi, ali taj proizvod nije došao na onaj nivo koji je obećan kada se to odcepilo. I moj utisak je da se trenutno taj položaj arogancije i taj stav koji je zauzet da ometa dalji rast lige. I čini mi se da se FIBA više cima oko svoje Lige šampiona nego što se Evroliga cima oko svoje Evrolige i da više polazi iz te tačke dođite vi k nama. Mislim, takav mi je neki stav, možda ja grešim, ali pa takav mi je utisak. Pa je ovo priča oko ABA Lige i mesta za ABA Ligu. Ista je priča za Španiju, kao ono, Baskonija nije ušla u play-off, da li imaju pravo igranja. To je tamo u pravilniku piše kao, ako ne napravi dobre sportske rezultate. Da. Pa aj sad ti protumači šta su dobri sportske rezultate. Aj ti protumači šta je sramotan ugovor. Da li je ovaj neulazak u play-off Baskonije loš? Play-off ACB lige? Da pa vidi, nije sport? Uspeh. Znaš kao? Da. Tako da. Uspeh nije. Pogotovo što je ekipa iz Lige šampiona prva bila. Što su sve neke stvari o kojima, opet kažem, bi se moglo razmišljati i moglo debatovati. Ali dobro, kad dođe da bone, sve će to... Da dođe na svoje. Čekaj, objasni ti meni, brate, kao 12 godina. Dečko, 12 godina igrao sam. Ali... Reci ti meni jednu stvar, jel on ima poteze deteta od 12 godina? Ali... Jel on hoda i skače kao dete od 12 godina? Ja sam imao prilike i da treniram njegovo godište. Njegovo, da, zato te i pitam. Njegovo godište. Ja samo to gledam sa evo, strane. Pa evo najdirektniji primjer. Znači, ja sam prošle godine radio ovaj KSB kamp u 12 godina, gde su u principu sva... da kažemo, najtalentovanija deca Beograda u tom trenutku, ovaj, na okupu, znači njih 60, njih 70, ono, ne znam ni tačno koliko ih je bilo na kraju, pa imam i to godište, 2011. Znači, pa imam onako vrlo dobru sliku, barem o Beogradu, mislim, ako ne šire, i znam kako izgleda i dete koje je još uvek onako biološki kasni, da kažemo, i znam kako izgleda akcelerant 2011. godište, a ni u jednu kategoriju se ne uklapa mladić iz navodno Burkine Faso, a i to je pitanje da li je uopšte odatle. Svake godine, svake... On nije vidio, pričamo o momku koji se pojavio u timu Barse na ovom da, juniorskom turniru. Meni je žao da pričam o... Koji nije igrao by the way u Beogradu kad da, je bio kvalifikacijski. Žao mi je da pričam potpuno iskreno o tome iz nekog poštovanja prema toj deci, tako koju je, ne doživljavam kao krivce za to tako što je, se radi. Tako je. Ali, mislim, mi stvarno, ono, znaš, jedemo lešnike, ali nismo veverice, brate. Znači, ako se iole baviš ovim poslom, ozbiljno, i imaš kontakta i radiš sa decom različitih uzrasta, recimo, da on, ako on stvarno to godište, on je onda, on bi trebao da ima 4 metra, brate, za 6 godina, razumeš? Znači, a šta se dešava? Dešava se konstantno s tim igračima ista stvar. Kao, recimo, evo, konkretno opet iz Barcelone, James Nnaji. Ako James Nnaji je izgledao ovako sa 16 godina, znači ovako kako izgleda sada, on je igrao u onoj Rad Geber Akademiji iz Mađarske, pa je odatle odveden, tada sam igrom slučaja isto radio igra u klubu si, koji je igrao. Mađarska, nisam ja bio ovaj, na tom turniru, ali jeste bio, znači klub u kom sam ja tad radio je igrao njihove AOBL turnire protiv njih. I on je izgledao isto sa 15 godina kao što izgleda sa 21-22 godina. Znači, to je nemoguće. Znači, to ne može da se desi. To ne postoji u teoriji takav slučaj. I ono što mene izluđuje je što se stalno ljudi, skauti, uopšte komentarišu to i kače se na te priče i kao pričaju o potencijalu tih igrača. Ako su oni stvarno u tom uzrastu, taj uzrast, oni bi trebalo da ostvare ogroman napredak do svoje 18. godine, 21. godine, fizički, košarkaški, kako god. Oni ga ne ostvaruju, ne zato što su stali sa razvojem, nego što su imali 40 godina u tom trenutku, razumiješ? Znači, zato nema progresa. Sad mogu ti nabraviti 15 igrača
koji su tako igrali za evropske klubove po ovim evroliginim turnirima, po ovim EBL-ovima. To je bilo i za Iljasovu ta priča, znači, sve vremena, izdeš mnogo, mnogo igrača, pa i novim prostorima. Neki se zakače, ali neki uspeju da izvuku, pa je bio onaj iz Kanade, onaj momak isto, ono koji opet priznao da je ne znam koliko godina stariji. Pa su imali slučajeve u fudbalu skoro iz Borusije, onaj isto igrač, pa je bio onaj majstor iz Lacija, što je ono rodio sa 70 godina, brate, kao slučaj Benjamina Batona, mislim. Mm-hmm. I sve to se dešava... Pričaš to i za Tariba Vesta isto. A siguran sam da je tačno, mislim. I za još mnoge druge igrače, što je onako meni, ne znam, mislim, brate, nemoj toliko, mislim, ono, stavi da je da, 3 godine, baš... Da, nemoj mi kao 12, nek ima 16. 12, jer stvarno dete od 12 godina ne izgleda tako, jer u slučaju da izgleda, šta je on sa 16, šta je on sa 20 onda, mislim, jel, koliko, ono, ima 4 ruke do tad, mislim, jel, da. Nije realna priča i mislim da je, čini se protiv usluga toj deci, ajde, tako da kažemo, i to mi je onako, ovaj, bez veze, jer se stavlja u neku poziciju da, eto, nemam pojma, ne sviđa mi se to, ali ajde, kažemo, eto, da možda je stvarno, ovaj, možda stvarno ima 12 godina. Ili imaš nešto sa Final Four-a? Da se ograničimo tu. Pa ne znam, ono, mislim, eto Bošnjaković igra sjajno za Real u ovim... Real je na kraju krajeva i osvojio. Insep, ono, već oni godinama igraju sa istim igračima, ono, mlađi, mislim, sad su tu negde se približili tom izlaznom uzrastu. Oni su zauvek interesantna ekipa za praćenje na tim turnirima. Jakucionis opet imao ozbiljan turnir. Da, Barca je podbacila timski. Da, timski, iako su možda bili glavni favorit. Da. E, šta misliš Overtime Elite što je igrao? Kako to vidiš? A ti sviđa, ti se ne sviđa? Mislim da je to okej, okay, iskreno. Meni je okej okay da se pa deca... Pa to je na kraju krajeva, pa to nije turnir koji kao direktno moraju ovi ili oni da igraju. Da, mislim... meni je okej okay da se izmere deca iz Evrope sa decom iz Amerike. E sad, jedno, šta bi bilo su oni osvojili? Da li bi bili prvaci Evrope ili ne? Kako se to onda vodi? Kako kaže Noah Lyles, prvaci čega? Pa da. World Champions of what? I šta bi pričali u Americi da su osvojili? Champions of what? Pa pričali bi kao, da, ona, tamo otišli, ove, pomeli ove. Ako mogu oni kombinovani timovi, ono, Next Generation turnira da igraju, mogu i oni. Upravo to je poenta i volio bi da dođu još malo jačan sastav. Mm-hmm. Ovaj, to bih volio da onako vidimo baš one najelitnije prospekte, to bi bilo interesantno. To je na kraju krajeva jedan kombajn za skaute. To nije turnir... Taj turnir se ne igra zbog turnira, mislim, ne igra se zbog trofeja, on se igra da bi ljudi koji odlučuju sutra unutar NBA i evropske košarke videli na okupu te igrače pod velom ili pod slikom turnira koji se igra. A ne bi na kraju kraja postojao taj razvojni tim ili kako već Adidas da ga nazovemo, gde nije imao nikakve veze sa gradovima, nego su igrači igrali kako god. A Jamal Crawford, što je kao predvideo će Luka Dončić da igra izolaciju i da šutne step back trojku? Jel to bilo teško da se predvidi? Ko ti kaže? Jel, ono kao, mislim... Nismo stigli sad u ovoj redovnoj epizodi da pomenemo malo tu završnicu. Pa možemo da pomenemo isključivo činjenicu da ja ne razumijem zašto je dozvoljen šut u 3 poena. A ti delovalo da je planski bio switch? Ne znam. Mislim da jesu i posled pre toga isto preuzimali, ali način na koji je došao preuzimanje mi je bio čudan. Gober kao da je iskočio na centar, pa onda ostao na Dončiću, pa neke čudne korake, pa znaš, baš nešto čudno, nije preuzeo na onaj karakterističan način kako se obično preuzima. I to me malo zbunilo, znaš, da li su planski hteli ili nisu hteli. Meni je utisak da kao da ljudi namerno hoće stavljaju njega u situacije da pogine, mislim, mm-hmm. Gobera. A on, da li svojevoljno ili mu je glupo da kaže neću, ali uvek se on nekako nađe na toj drugoj strani postera, ali kako god to da nazovemo, što govori ovaj, i neke dobre stvari o njemu, a i neke, ono, ako ti imaš toliko dobrih defanzivaca, na kraju krajeva ne vidim zašto bi ovaj, to bilo rešenje, a pogotovo s polja da odigraš protiv Dončića. A kako je već došlo do toga, mislim da je morao da isforsira da Luka ide na 2 poena. Da. Jer, mislim, to je opet bio težak šut, ne možeš ti sad da kažeš pa naravno, da... Ali je to Dončić. Nemoj da mu daš da šutne trojku, brate, nemoj, brate, ono, daće, ono, jer ja, ako je šutne nogom, ja ću misliti da će da uđe. Znači, ti uradi svoje, nateraj ga na neki prodor, na neki floater, na neku, jer ako pogodi, idemo, brate, idemo u produžetak ili će ostati 3 sekunde pa ćemo da šutnemo, nešto ćemo da uradimo, razumeš? A ovako, kad ga ti ostaviš... Da sad opet
pričali smo u prošloj epizodi suprotno, ali odbrana na taj način, reaktivna odbrana na Dončića u tim trenucima je ostavljanje protivniku da ti reši sudbinu. Aktivna odbrana u kontekstu da ga nateraš na nešto drugo, pa da sistemski iz toga pokušavaš da, ili da ga pustiš na kraju krajeva na polaganje ako ti pukne ta odbrana inicijalna, sve mi je bolje od varijante da ti sad kao očekuješ da će da ga odbrani Gober na 8 metara od koša. U ove tri tekme im je Luka razneo sve pikerol odbrane. Sve. Sve što su probali im je razneo. Zato što nije šablon igrač. I Kairi takođe. Pa, ali Luka posebno. Ali zato što nije šablon igrač, pa to smo bar pričali. Ono, ne možeš ti Dončića da zauste ako ima pored sebe odgovarajuće okruženje i ako on njima veruje, ako se desi ta sinergija koja se trenutno dešava u Dallasu i o tome pričao i Kyrie Irving i o tome pričaju sad svi ono i panditi sa strane, znači nije to neka tajna, kako ćeš ti da zaustaviš Dončića? Probali drop, pa show, pa blitz, pa switch, sve im je razneo. Dete ono od pobaca, 16. godine trofejni igrač. I pobaca one lobove preko Gobera, koje recimo Gober znao da skine Jokiću, jer sjajno manipuliše sa pozicije sa perimetra. Dribling više ima prostora da iskoristi nego što Jokić može short rola i sjajno manipuliše odbranom od pick and rolla i baca te lobove fenomenalno i oni Kairi, a posebno Luka. Pa jesi ti video nekad jedino jesi ti video nekad Dončića onako zabrinutog? Pa da ga vidiš da je van utakmice. Jedino nikad. Jedino ovako kad je bilo sad recimo ovi turniri reprezentativni pa nešto kad ga tuku baš dosta, kad uđe u nervozu sa sudijama. Da. Ali košarkaški gledano, da je on kao na terenu video nešto što nije razumeo ili da nije pronašao rešenje. A prenosio sam ga na juniorskoj Euroligi sa vremenom sa 2 godine starijima kada je igrao. Pa i kad igrao i protiv Zvezde na kraju krajeva i kad su ga finale, ovi Aranitović i ekipa i čuvali i borili se s njim i znači, on uvek ima rešenje, brate, zato što je ono, što je genije košarkaški, mislim, što je doktor, zato što je, a ima i karakter, a ima i ono, onaj neki old school fazon. Sve najbolje... Sa Goberom ovaj trash talke si vidio u... Sve najbolje, vidio sam naravno, sve najbolje iz one stare, da kažemo, jugoslovenske škole košarke spojio sa modernim. Sa tom hibridnom pozicionom versatilnošću i dobio si ono, brate, Frankensteina, mislim, u najboljem mogućem smislu igrača koji... Kako ćeš ti protiv njega? Ako ovi ostali urade sve što treba, kako ćeš, mislim, šta ćeš da mu radiš? Da šalješ trojicu na njega, jel? Slažem se. Ali dobro, on je problematičan, ovaj, pa zato, znaš... Da li on može? Da, to su bili znakovi pitanja. Da li on može? A čekaj, ajde sad pređemo TJ McConnella. Dobro. Jednog old school playmakera. Da li je to novi JJ Barea Rika Carlela? JJ Barea ima šut, McConnell nema šut za 3 poena, ali igra ispod parketa. Sjajno poređenje. Igra ispod parketa, ima one Nash moves, one grecki move, kako se već zove. Da ode iza gola pa da se vrati. Da, i sve, brate, sve spaja u ekipi. I već godinama to radi, a sve suprotno od onoga što traže u modernoj košarci. I Carlel opet jednog takvog niskog playmakera izvuče, sećamo se šta mu je Barea donao na drugačije načine i šta mu sad McConnell donosi, bez obzira što je 0-3 u toj seriji. Ja ću da uzvratim jednim kontrapitanjem. Da li je TJ McConnell najbolji proizvod D procesa iz Filadelfije? Da. I da li bi ikada u bilo kojoj varijanti ovih naših paralelnih univerzuma on bio NBA igrač, da nije dobio priliku kroz ekipu koja je onako bila nezainteresovana da pobeđuje? Pa i on i Jose Alvarado recimo dobio šansu na takav neki sličan način i pokazao šta zna i da može da bude važan. Inače on je bio sjajan igrač na Arizoni, bio sjajan. Je pravi lider. I... Ali nema to što se traži u ligi danas, znaš. I na kom bi uopšte nivou u Evroligu igrao? U stvari, da li bi igrao Evroligu? Tako je. Ili bi igrao recimo maksimum neku sredinu Nemačke... Po Aaron Kraft, da. Što je igrao. Da li bi on čak i tu, jer da li bi on bio toliko motivisan kasnije da kroz te, to su ta pitanja, ono, da je otišlo u ovom, mislim, eto, ja volim tako da razmišljam, ali slažem se i sjajno poređenje sa Bareom i podsjeća ovako malo stilski, osim tog šuta koji si već pomenuo, i odigrao je sjajno i žao mi je što ta serija umire polako, jel? Pa i ova, mislim, sa Dallasom, ali realno može se desiti 4-0 u ovoj, što bi stvarno... Dallas, ako Lively ne bude mogu da igra,
svaka utakmica na ivici, bez Livelya, Dallas nisam siguran da može 100% da očekuje neke stvari. Ako Gafford mora da igra na veću minutažu. Ipak da. Je Gafford malo lošija opcija za onih short rollova, ako udvajaju Dončića i to sve, manje kreativan. Ove, Lively je brutalan u ovom play-offu. Jest. Najavio sam ga na početku sezone. Jest. I pogotovo je opet... E, si vidio čoveka što, izvini, što igra sam zonu? Ja se zezam se, ono, one man zone. Znači, čovjek protiv Oklahoma igrao sam zonsku odbranu, brate, leti na sve strane, pokriva prostor, igrače, blokira, skida lopte sa obruča, čudo. Mislim da je dosta bitan korak u njegovoj maksimizaciji bio dovođenje Gafforda i rasterećenje. Rasterećenje, baš tako. Jer ipak je on rookie. Jeste. Ne bi on mogao da iznese sad ni ovaj playoff na tom nivou, da je da je ostalo. Ali ni Gafford bez njega. Slažem se, isto važi za obojicu, oba smera. I PJ Washington je tu... Apsolutno. Pogodak, verujem da nisu Dallas očekivali da će toliko... Ovaj, očigledno su doveli iz razloga da su očekivali neku vrstu plusa, ali da će ovoliko dobro da... I šta ako na kraju bude bilo finale, a sad već izgleda kao da će da bude dve bivše ekipe ovog, kako se zove, sad, što igra sad u Charlotte, sad mi je stao mozak, ono, vidim facu, igra i za Dallas, igra i za Boston, ali defanzivac, specijalac, ne mogu sada se setim, brate. Grant Williams, znači nema stao mozak. Da. On čovjek u Charlotte ovi igraju finale, znaš, ono, da. Kao ono dete koje ostane kući, brate, pa gleda kroz prozor. Da, jeste, da. Jel imaš nešto da pomenemo od NBA-a? Pa, mislim, eto... to je, mislim, kažem, žao mi je, jesu dobre utakmice, sjajno, neizvesne, sjajno. Ali realna mogućnost ode na 4-0, obe, stvarno bi šteta bilo da se završi baš u 4 utakmice. Mm-hmm. Barem da se produži, da ode 3-1, pa možda ovaj, barem da Minnesota produži, ako je već idealno, nije realno. Nije mi nerealno. Pa voleo bih, Boston mislim da... Boston je znao ranijih godina stalno da zaglupi za sebe nešto, ovaj, da se tako izrazim, tako da vidjet ćemo sad ovi bez Halliburtona da li mogu. Ali malo je falo da ih dobiju ovu. Pa zato, mislim, imali su i vođstvo Drew i sve. Drew Holiday, brat, i... kako je odigrao ono energiju. Ali eto, a iskreno malo im se vraća za ovu sreću koju su imali protiv Milwaukee-a i protiv New Yorka, da, pre svega kroz povrede igrača New Yorka. Sad naravno zli jezici će reći da ih je ovaj sahranio njihov trener, ali u svakom slučaju, znaš, mora i tebe malo da potara maler, ne možeš ti sad na konto toga što si ispovređivač i svi da dođeš još i do titule, jel? Drew Holiday koji brani petice ove sezone, su čak igrali oni protiv Indijane neke one zonske odbrane da je Holiday igrao kao petica. Dole u donjoj liniji kao onaj srednji, znaš, ono. O, vidi, ima ga. Kakav ima je bok. Ima ga za... Kako ga volim. Ima ga i za peticu ako treba, pa, ako da, zafali. On, na kraju će kao Magic Johnson, ono, da počne finale na poziciji da. Centra. I da onoliko pojena ako Magic je. Koliko bi ovaj uticalo na njegovu zaostavštinu košarkašku da uzme sada prsten sa Bostonom, a uzo je sa Milwaukee. Baš bih volao. Jer je on tu... doživljavan je ozbiljno kao ozbiljan nivo startera za NBA prilike, nikad ni blizu superstara, ali sad, da li on onda neki kec Kawhi, taj tip igrača, onako sa tihim doprinosom? Tim što je Kawhi otišao u superstarove. Da, a ima sad, negde sam ovaj video iskočilo, upoređenje karijernih statistika Kawhi Leonarda i Tadeusa Younga. Mm-hmm. De Young ima svega više od Kawhi-a. Mislim, on je kasnije ušao u ligu, okej, okay, ali tipa više poena, više pobeda fazon, ono, znaš. Naravno, ne titula, ne prst. To je ono što pričamo o statistici, u kom trenutku utakmice nešto uradiš, a ne koliko ali, puta. Ali ovo, što naravno više govori o povredama Kawhi-a, ali da. Isto tako... A dobro, kad je Kawhi ulazi u ligu, sećamo se da on nije bio taj projekat. Nije. Znači da je njemu Chip England namestio šut, da ga je San Antonio napravio na takvih igrača, on je ulazio kao neki defanzivni... Ali to njemo... Njega, on je bio, trebao da bude novi Bruce Bowen za San Antonio. Jeste. A otišao mnogo viši nivo. Ali on kasnije i u San Antonio dobio više. Znači, jeste, u San Antonio ono, nisu već počeo. Ono, da, nisu da, ga da. Oni ukalupili u Bowena pa da ne, ga... Ne. Samim unapređenjem šuta sa Chipom Englandom, ovaj, koji je sada inače u Oklahoma i namešta šuteve ovim oklahominim klincima, ovaj, tu je njegova uloga porasla. A kako bi gledali na zaostavštinu Kawhi-a da nije bilo prstena sa Toronto? E, to je dobro pitanje. Jel bi sad pričali o izdaji pa, kako sigurno. Mu se vratilo, tako kako je ono, onaj gore sve vidi i te priče. Da, pa verovatno da bi. Jer on stvarno nije otišao baš na sjajan način iz San Antonija i onako... Mislim, ja ne volim da komentarišem te stvari, što da, ne znamo šta je bilo unutra. Da, ali je bilo generalno ružno. Mislim, da, i sad to što njemu San Antonio dao šansu, što su tradeovali
da bi njega uzeli i što su napred njega, to... A naravno, ne treba sad onda bude, to ti ono... To znači sad treba da ga ako sad... Ako ona priča, znaš, ono kao doktor što ti spasi nogu, pa ono, ja sam ti spao, pa na kraju od secije, brate, samo da ne slušam više, da, znaš, da, da. Ono, brate, ne treba mi, brate. To ne znači da... da... Možda je to bilo, razumiješ, da. Možda su mu svaki dan pomijen, e da nas nije bilo, tebe ne bi bilo, e da ne... A, da. I on... A tu je bio problem oko lečenja i dijagnostifikovanja te njegove povrede. I, mislim da je tu navodno zapravo i oko tog load managementa i a, svašta da. Nešto, ali... Jer San Antonio je specifičan po tom pitanju, znaš. Kad je Bertans bio u Partizanu, su slali svog i onog Italijana, kondicionog trenera, ovde da nadgleda njegov oporavak. I ono, znaš, možeš misliti u onoj eri ovaj, Duška Vujoševića. Koliko je on blago naklono gledao. Pa da, a jedina sreća što je to bio San Antonio, znaš, pa ono Greg Popović dobar sa svim našim trenerima. Jeste, i inače, znaš, San Antonio je specifičan po tom pitanju, znaš, tako da... Ali su i dalje takvi ili su malo popustili? Ja? Pa ne znam, mislim ti. I da li su bili toliko uspješni zato što su bili tako čudni i specifični? Mm. Jel ima tu možda isto nekog, ono, neke korelacije? Vidjet ćemo sad posle ovog drafta šta će da bude. Da, pa ovo je trenutak za ili da. Mada nije im baš neki draft ovaj, da imaju sreće sa... Pa dobro, ali bilo možda... Bilo je pitanje, a šta ako Topića draftuju? Pa da, ja mislim da će ili Dillingham ili Topića, zavisi. Mislim, Shepard će da ode do tada, jel? On sad opet mu rastu mu akcije, baš. Ove, da. Verujem da će otići onda u prva tri. Oni su, ali... A njegovog čaleta sam ja gledao u Benettonu sve vreme, eto. Jeff Shepard. Eto. Misliš, ali preći Dillingham, verovatno, da gađe. Pa ne, ne, ajde, pričat ćemo o tome kad dođe vreme, ja nije ćemo taj draca. Da, blizu smo, brate, pa, mi uđu smo polako u jun skoro. Pa da. Pa, tako da, ali eto, to isto mogućnost, da kažemo. Ali ona varijanta sa eto, neka bude možda i Topić tu opcija i sa Knechtom kasnije, to mi se najviše sviđa. Volio bih baš Knehta da vidim. Da, tu. Ja, pa ja ti rekao, da ga malo pre pokrije. Marč Madnessa da mi Knecht, ono... A što je Wembanyama u petorci odma i cela ova petorka gde su masakrirali bekove ponovo. Da, da prvi ruki u istoriji koji je u najbolji defensivnoj petorci. I to mi stoji ovde kao jedna tema već nedeljama. Ajde, možemo sad. Koliko se stvari ne vidi u statistici Wembanyame? Koliko ima snimaka kada timovi idu 3 na 1, pa nešutno na koš, vrate se do centra i postave ceo napad? A to se ne vidi u njegovoj defanzivnoj statistici. Jel mora on da igra odbranu da bi igra odbranu? Da. I pored toga je u najbolji petorci defanzivnoj. Jeste. Pa ima, ja mislim, mogu da se nađu i klipovi na internetu gde određeni igrači koliko puta izbegnu na utakmici da uopšte uđu u pokušaj, mislim da i Kari ima ovaj to. Idu 3 na 1 ili 1 na 0, ove trče od pozadi i oni nešutnu na koš. I kako se to meri u statistici? Da li postoji napredna statistika za to? Znaš čime bih ja to uporedio? Sa izbegavanjem da završiš na poster za kucavanje. Da, da. Business decision. Da, a ovde je business decision da ne ideš na šut, da ne šutneš uopšte. Slažem se. Evo, onaj tamo je sam, brate. Nek šutne trojke. Da, evo i moderna košarka, nek šutiraju trojke u kontri. I znaš na što me to još... Kao ono priča Miha, brate, ono... Kad je, to je to. Kreće Ronaldo, a nesta i ja sami. Ronaldo kreće s centra, nesta i ja sami. E, to je isto. Eno ga Wembanyama na 10 metara, brate. Kaka? Ja krenem na koša, Wembanyama 10 metara samo daleko, brate. Tako ja to gledam. Da, pusti to, brate. Bolje neko drugi, eno ga tamo. Jel dosta za bonus ili će imaš nešto? Pa NBA i ovo KLS. Sad. KLS smo ono mogli da... E, Bronija nismo prokomentarisali. Prošli smo hteli. Da. Ovaj, ceo tu i kao LeBron je free agent. Da. I šta to znači? Sad? Jel on pravi free agent, lažni free agent? Ajde, se vidu da Redick sprema stručni štab. Jel? Sam Kassel jedan od. A kaka bi fora bila da Redick preuzme Lakers? A da LeBron ode. Da LeBron ode. Ono, LeBron mu završi tezgu i ono, zapali. I cela ta priča oko toga sa Bronijem i... Kako ti to izgleda? Mislim da... Mislim, on ima pravo kao otac, jel, šta god, ali da. Je... Ja mislim, da, mislim da mu čak možda malo stavio neki teret, ali mislim da se Broni pošteno bori. Ne, on da, slažem se i mislim da je našao neki svoj put i respektujem to, brate. Jer bi draftovao Broni? Pa nisam ga dovoljno gledao, da iskreno da ti budem, nisam A ga dovoljno gledao. A taj business decision? Znaš, nisam, ali brate, realno u NBA-u se to gleda. Jel ti draftuješ Bronija ili draftuješ Lebrona? Pa. Jel vredi potrošiti visoki pik na Lebrona u ovim godinama? Da. To mislim, je pravo pitanje. Nije fair, nije pošteno prema svim ovim ostalim momcima, ako ga ne doživljavaš stvarno kao ali boljeg. Ali nije pošteno ni prema detetu da ga ono
etiketiraš zbog oca. Jest, upravo to. Ne, on je stvarno i tip igrača koji je zahvalan, on je, on je specijalac, nije ono... On napredio je šut za tri ovo na ovom kombajnu, kaže da dobro šutirao. Jeste. Dobro, okej, bilo onih snimaka, ono... Da, ali objektivno gledano, on da li bi bio draftovan i da li će uopšte biti i sada draftovan, je pitanje. Da. A, ali cela ta kombinatorika i dinamika tog odnosa sa LeBronom i to njegovo otvoreno lobiranje ili koketiranje sa timovima koji su spremni da draftuju Bronija mi onako malo, da kažemo, specifično. Slažim da ne upotrijem neku težu reč. Ali možda bi ga i draftovao ja, da biram. Pa vidi. Ako imam garanciju... vidi. Na kraju krajeva još sigurno... uvek vredi potrošiti bar dve godine na LeBrona. Slažem se, slažem se. Bez ikakve dileme. Posebno što i Broni može ti donese marketinški, ono, čak i bez LeBrona, kupovinu dresova i to, već se o tome priča, ono, uveliko. E, sve ima svoje, sve je da. To business decisions. KLS, Partizan Zvezda vode po 1-0, večera se igraju druge utakmice na dve pobede, vidjet ćemo da li će večeti završiti to i zakazati još jedno finale, koje se ovoga puta igra na dve pobede i bez nekolicine stranaca jedni i drugi, u, reklo bi se, drugačijim sastavima. Jeste. Pa, definitivno je ostavilo da neće, traga, mislim. S obzirom da nećemo raditi redovno u subotu epizodu, nego u ponedeljak naredni, tad bi već moglo da se igra to finale. Nećemo imati klasičnu najavu, možemo sad to. Pa, mislim da je na ovo prvo polufinale uticalo dosta ovo ABA finale, onako i to što se igra u drugačijim sastavima i da su još uvek u nekoj fazi da se traže. Kratkog šoka, ajde da kažemo tako. Ali, mislim da možda, mislim, očekujem, naravno, da bude, se nema opet da bude, kažemo, očekujem da. Finale da na kraju igraju drugi, ali očekujem ponovo ABA finale reprizu i mislim da će to biti interesantno. Mene je zanimala Partizanova reakcija nakon onakvog nastupa u finalu ABA i imali su je tek u trećoj četvrtini. Pa to, prvo poluvreme mi je izgledalo onako još uvek smušeno, mislim, ali smušeno pre svega iz te energije koja je došla iz završenog finala. Zanima me da li Partizan ima tu snagu, mentalnu snagu pre svega, da sa ponosom izađe na tom potencijalno finale protiv Crvene zvezde. Ja verujem da ima, mislim, i to opet možda bude iako se igra samo na dve utakmice, iako KLS ima takav status kakav ima trenutno u nekoj široj javnosti, mislim da to opet mogu da budu interesantne utakmice za praćenje i za analizu. Priča je trener Obradovića, ja sam isto to razmišljao, neverovatno mi da se stave utakmice da se igraju to u vreme Evrolige. Ali bukvalno... Final Foura. Jer KLS nije taj proizvod da bi mogu. Italijani mogu, ACB možda i može da stavlja. Ali KLS devapi ono, za publiku. Daj da vidimo ko je jači. Da. I to nije sad prvi put. Kad igraju ovi Denver i Minnesota, ono, mislim, to nije sad prvi put, gotovo, brate. Aj, tad ćemo da igramo. Ja znam, oni tamo 2003. 4. 5. ciljaju tako neke termine važnih KLS završnica utakmica kad je finale Lige šampiona u fudbalu. Ali da li je to, upravo si i sam sad odgovorio delimično na moje buduće pitanje, da li je to uvek bio problem sa zakazivanjima u našem sportu, onako malo pa. Tone deaf? Što bi rekli, u odnosu na sve ostale događaje i termine. Opet, i... Dolazim opet na ABU. Zašto su se igrale prve dve runde na 7 dana? Da se igralo normalno, sve bi bilo gotovo do sada. Pa, eto, to je... I igrači bi mogli da se odmore za olimpijske igre. Ja generalno imam velikih problema sa razumevanjem kalendara i tih takmičenja i ovih nekih nižih takmičenja. A Real i Barca igraju već u sredu, igraju, kreću polufinale ACB. Polufinale, da. Međusobni duel. Da, što isto opet, onako, dobra prilika za vidanje rana. Slažem se. Ako hoćemo da trčimo sa njima, moramo da se prilagođavamo onome što ACB radi. Se slažeš ili ne? Pre ACB nego NBA. Na što misliš konkretno? Pa da se tako igra, da nema to kao termini, ono, razdvajanje, ovo, ono. Znači, sada večeti rivali imaju te roster od po 15, što se meni ne sviđa ovo sa četiri stranca da se igra domaća liga, jer su prinuđeni da prave ovakve rostere za Euroligu. Jeste. Znaš, i ti sad sečeš krila jednima i drugima za domaće takmičenje. Ali možda bude i zanimljivo koji će igrači iskočiti pa onako Turci povećavaju strane. Broj stranaca za narednu sezonu, sa 5 na 7. A bilo je, ali kako, sad više nema ograničenja za teren ili ima? Ne. Može svih 5 stranaca da bude. Ali sad može 7 da ih bude u rosteru. U rosteru. Bilo je 6 pa 5 pa sad može 7 od naredne sezone. Po dobro. Vidjet ćemo. Mislim sad, mislim da pre svega mora da imam jači status i veću važnost
KLS da bi se uopšte naši klubovi bavili time. Imam utisak da onako, okej. Okay. Pa to. Mislim, I da je dva stranca, imam utisak da bi iste rostere sklapali jedni i drugi. Ovo sad sa Vojvodinom, Spartakom, naš, nademo se da će u budućnosti to malo sve da se više da. Ovaj, povede računa, odnosno da bude neka veća težina. Pa i to je, kad sad pomenuo Vojvodinu i Spartak i Vojvodina, je već sada ozbiljan projekat, a posebno Spartak posebno. Ja Spartak doživljavam kao u nekom narednom periodu budući Mornar. Znači ono što je Mornar bio kada je ušao u ABA ligu. Ili možda neki Hemofarm od ranije. Recimo. Jer se planira i nova hala, ozbiljan budžet ozbiljno. I sledeće godine misliš da napraviti ozbiljnu ekipu za ABA 1. Ozbiljnu ekipu, ozbiljan projekat, ozbiljan trener, ozbiljni igrači i onako baš me zanima kako će to da izgleda da. U ABA ligi sledeće godine. I bivši igrač kluba na čelu, kluba i glavni sponsor. Da. Što je takođe isto bitna stavka. Istaći, znaš. Jeste, i bile su stvarno onako utakmice sa Vojvodinom. Meni interesantni jeste bilo i možda i previše faulova i kontakta, ali je stekao sam utisak da je to sve bilo iz važnosti, iz želje i iz neke dobre energije obe ekipe i onda kad si prave takve greške, ja s time nemam nikakav problem. Dobro. Jel smo nešto zaboravili, nisam? Apsolutno, sigurno da. Ali evo, moći će da odmore gledalci do sledeće epizode koja je tek tamo. Tek u ponedeljak. Ponedeljak, da. Kažem, dote možda već i počne, možda čak i završi finalna serija KLS-a. Nećemo više. Još uvek ne znaju tačni datumi, ali nešto se naslučuje. Ali dotle će 6. Ja mislim počinje NBA finale. Tamo ćemo najavljivati NBA finale, pričat ćemo o KLS-u i još po nekim temama. Pa jeste, i družimo se svakako do kraja juna i do tamo, do drafta, pa malo da se onda odmorimo i pa, kako da. God. A ovo za termine i za kalendar, verujem da ono ide ona varijanta, znaš, kao u filmovima, a kad budeš došao na lokaciju, dobit ćeš poruku, znaš, dobit ćeš poruku sat vremena pre početka, kao gde je dance off. E, tako mi ovo sve sa ovim kalendarima, ono, da refrešuješ svakih 2 minuta, ono, kad se igra i gde se igra. Joj, brate, ne pričaj mi ništa. Ništa I to, ajde što ovi igrači, ovi treneri... Ja ne mogu ništa u životu zbog toga da planiram, ne znaš? To sam sad teo. Ništa, znaš, ne mogu da planiram. Ajde oni što kao nešto imaju neku obavezu, ali to pre svega nije fair prema komentatorima. E, ali ajde to, ja to znam. Nego, brate... Objasniti... Kakav zločin? Objasniti, brate, ženi kada planira mora ispred svoj godišnji odmor, tako? Pa kako, bre, ne znaš, kaže, termine? A kako znaš kad se NBA igra? Pa rekao, to je NBA, NBA se znaje. Isto, da, kao, šta kao snimati u ponedljak podcast? Da. Pa gde sad baš ovu nedelju, brate? Pa kako sad? Da. Tiha violina, evo je svira. Nemoj, brate, da nam strajkuju, brate, se čuje muzika. Nemoj da bude, brate, tako da, eto, baš ove nedelje, ponedljak, pa... Dobro, odradili smo ovaj bonus track, ništa, da pozovemo gledalce da i ovu prethodnu epizodu isprate od subote, da. Pa i ovo iz ugla. Ne gledaju zajedno, ono, na 2 uređaja, sad svi imaju ono, znaš ga, da. Možda se pušta vreme. Na 5 uređaja, pa u isto vreme jednu slušalicu, jedan, pa da vidimo ono kako smo prošli. Uglavnom, i pitanja, naravno, do sledeće epizode, tako ima su epizode, i na neki konstatacije, način... i konstatacije, i tamo bi završio sa time da, jedan od komentara, nisam stigao da odgovorit ću na komentare iz ove sada epizode, vezano za mišljenje i to da mi uvek ono, mislimo da smo mi u pravu za neke stvari, za Bikirstaf, stvarno nije, naravno kad pričamo, jel, ti veruješ u to što pričam, verujem u to što pričam, ali... Nije stvarno to da ne želimo druge, naprotiv, baš, ja bih voleo da bude što više komentara koji ne moraju nužno se slože s onim što pričamo, pa, samo da bude argumentovano i neki svoj ugao u celoj toj priči. Na to smo i pozivali tako od prve je, tako epizode. Tako da ja to apsolutno, ne da nemam problem s time, nego podržavam, odobravam i voleo bi to da vidim apsolutno. Što više. Od prve epizode smo pozivali gledalce da nam šalju argumentovano, ako se ne slažu s nama, argumentovano i bilo je stvarno sjajnih tokom cijele sezone i mišljenja i stavova i nekih konstatacija koje smo mi se trudili da obradimo, ako ne direktno odgovorom na porukom, ako ne time onda ovde u emisiji i u narednom periodu to želimo da radimo, tako svaka vrsta neslaganja je dobro došla, samo da je konstruktivna. Argumentovana i u normalnom tonu. A ne ono da je Captain Obvious, ono. Da, i da... Mi ne pričamo te Captain Obvious stvari, manje više. Možete da sumnjate u našu ili u moju inteligenciju, ali ne u nameru. Namere loše nema. Sigurno. Završao je, Vlado. Over and out. Opalio je mudrost. Over and out. Gotovo. Ćao.